Pozdrav svima, ja sam Aleksandar Petrović i dobrodošli na kanal Poljo kluba. Na ovoj lepoj parceli je postavljena šećerna repa. I zbog ove kiše i svega došlo je vreme malo da se oprska. Tako da ćete u ovom videu imati priliku da vidite kako smo je oprskali i sa čime smo je oprskali. I da ne dužim dalje, uživajte. Pokažemo u kom je stadijum, u kojoj fazi. Evo, to je. I evo, nasuli smo kombinaciju za prskanje, odnosno nasuli smo Bental Tandem od Bayerna, Goltix Gold od Adame, Picogal Plus od Galenike, Alteox T od Galenike i Safari Duo Active. I sad samo nek neko kaže da su poljoprivrednici malo svet, glupavi i tako dalje. U ovoj današnjoj poljoprivredi mora čovjek da bude doktor nauka za hemiju, mehaniku, veterinu, poljoprivredu i ostalo. Naravno, ekonomiju to i da ne pričam. E sad, Bayernov Bental Tandem je selektivni translokacioni herbicid, namijenjen za suzbijanje jednogodišnjih širokolisnih i uskolisnih korova, u usevu naravno šećerne repe. Druga komponenta je Goltix Gold i on je selektivni sistematični herbicid, namijenjen za suzbijanje širokolisnih korova i nekih uskolisnih korova. Treća komponenta je Picogal Plus iz Galenike i on je selektivni translokacioni herbicid za suzbijanje širokolisnih korova. A iz Galenike smo odabrali i Alteox T Prima i to je pomoćno sredstvo, odnosno univerzalni okvašivač za poboljšanje performansi herbicida. I na kraju tu je Safari Duo Active koji je herbicid namijenjen za suzbijanje jednogodišnjih širokolisnih korova. Da ne zaboravim da kažem da je na ovoj parceli prošle godine bilo posijano žito,
koje je odlično rodilo, a pre žita je bio kukuruz. I sami vidite da je traktor John Deere, i to onaj dobri stari 6150R iz 2012. godine sa 150 konja. Na njega je prikačena vučena prskalica Hardy Commander Twin Force 3300. Drugim rečima, zapremina rezervoara joj je 3300 litara. Sa granom širine od 24 metra sa vazdušnom potporom. Ona naravno ima svoju upravljačku jedinicu sa ISO bus automatskom sekcijskom kontrolom rada. Ona ima 4 senzora koji prate rad prskalice, odnosno prate okretaje pumpe, merač protoka, senzor brzine i senzor pritiska. Njen sistem vazdušne podrške Twin Force omogućava prskanje u otežanim uslovima kod pojave vetra i daje bolju pokrivenost na biljkama i manju potrošnju vode, pa tako ima veći kapacitet prskanja, a sve zahvaljujući sitnim kapima. Na njoj je još tu i višestruka filtracija, kao i sistem za punjenje rezervoara iz spoljnog rezervoara. Ima još dosta toga, ali to ćemo ostaviti za neku drugu priliku ukoliko vas to u stvari uopšte bude interesovalo. Trudimo se da ovo dobro sa dronom snimimo, ali stvarno ova prskalica je jako široka pa baš nešto i nestaje u kadar drona. A još sem toga ova parcela je i troglasta, što se nadam da i sami vidite, tako da je em teško voziti traktor i prskalicu, em je bilo teško i uhvatiti to sve sa dronom. Ali nadamo se da smo sve lepo uhvatili i da ćete sve lepo dobro da vidite. Naravno da ne zaboravim da kažem da ostanete sa nama do kraja, jer na kraju sledi snimak kako se sklapa ova lepa prskalica. Naravno i ove nedelje ćemo da nastavimo da se igramo i podelit ćemo majice sa logom polje kluba. I sve što treba da uradite jeste da zapratite naš kanal ukoliko to do sada niste uradili, lajkujte ovaj video, ostavite svoj komentar na temu šećerne repe i prskanja. Koju vi prskalicu koristite i kako se ta vaša prskalica pokazala. Eto, to je to. Ostavite znači svoj komentar i neki najsrećniji od vas će da dobiju na poklon od nas majicu sa našim logom.
Nadam se da ste zadovoljni s ovim videom. A u nekim našim sljedećim videima ćemo se potruditi da vam prikažemo i neku manju prskalicu nošenu, ali i neku još veću prskalicu od ove i to samohodno. I evo onog dela koji sam rekao meni najlepšeg. I to kako se sklapa ova prskalica. Uživajte.
I došli smo do kraja našeg videa. To bi bilo to od nas. Jedan veliki pozdrav i sretan rad.